Žela sam da budem stomatolog, zato što su i moji roditelji stomatolozi i bilo je nekako logično da ja nasledim to što su oni. Žal od Šabana Šalića. Svakako ju trenutno čitam mi je omiljena, a pošto sada čitam od Siniša Ubovića Moja baba zen budista, to mi je omiljena knjiga. Da, i ona mogu biti samo bolja i kvalitetnija kada se dese u nekim kasnim godinama. Kad sam imala 12-13 godina, vrlo nezgodne godine, već sam počela da se doterujem i okleznula sam se i pala pred dečkom koji mi se tada sviđao.